današnje epizodom ćemo govoriti o onome što zovu toksične veze, mada mi se taj naslov ne sviđa, jer ja bih ga pre nazvao nerazvojne veze, jer toksično je ono što nas ne razvija ili što nas navodi na to da regrediramo, to je da zaustavljamo ili vraćamo svoj razvoj unazad. Zato su te veze toksične. U tom smislu, jer šta truju? Truju razvoj. Truju našu sposobnost kao ljudskih bića da postajemo sve zreliji, sve bolji u snalaženju u životu i osvajanju sopstvene neke slobode, u građenju što boljih odnosa, kojima i drugoj osobi mi omogućavamo to što treba i nama. Da se razvija, da budemo ravnopravni, da igramo fair play odnos i omogućimo slobodu zapravo jedni drugima u okviru dogovora onoga što mi hoćemo u tom odnosu da gradimo zajedno. Potpuna sloboda na račun drugoga je također toksična stvar. Sad je pitanje stvari zašto ljudi uopšte ulaze, kako održavaju toksične odnose i zašto ostaju u njima. Jedan od najčešćih razloga je taj što smo mi zapravo navikli na tu poziciju. Što smo odrastali u nerazvojnim odnosima. U odnosima koje, uglavnom u svojoj primarnoj porodici, je neko nekoga eksploatisao, neko bio žrtva, neko bio mučitelj, neko kontrolisao, neko bežao, nekoga jurio, što jedno drugo nisu sa poverenjem doživljavali kao ravnopravna ljudska bića koja veruju jedno drugome i koja se ne plaše razvoja. Jer zašto bi ljudi uopšte zaustavljali razvoj nečiji? Pa jedna od pretpostavki je, ako moje dete odraste stvarno, ono će da ode. Može da me napusti. Zašto bi roditelji na neki način korupirali svoje dete, ne dajući mu da odraste? Odvojit će se. Razvoj bi bio da se svako jednog dana odvoji. Ne da više ne vidi oca i majku, nego da prestane da bude zavistan od njih i da gradi neki svoj samostalan život, održavajući odnose sa roditeljima sa poštovanjem, ljubavlju, ali i nezavisnošću. Sad, ako sam vaspitavan da se ne odvajam, psihologiji to zovu separacija i individuacija, pa onda ću ja da gledam u stvari da gradim takve odnose na kakve sam navikao, na ono što znam, makar to bilo i loše. Ne znam kako izgleda kad si slobodan, kad si stvarno dobrovoljac sa nekim u nekakvom odnosu, nego gledam kako da se zakačim za nekoga ili kako na nekoga zakačim za sebe, ili tako što će on vladati mnome ili tako što ću ja vladati njime, jer ne samo u partnerskim odnosima, jer to posle se odražava i na odnose prema deci. Ne verujem u slobodu. Sloboda me zastrašuje. Ili se pitam da li bi neko ko je stvarno slobodan uopšte hteo da bude sa mnom, jer je to onda pitanje doživljaja sopstvene vrednosti. Ako ja ne kontrolišem mog muža, ako ga ne pratim, taj će negde da odluta, zaleta. Ali ako ga kontrolišeš, ti onda držiš na kratkom povodcu, tako? Ili on tebe, svejedno, ljubomorom, posesivnošću, proveravanjem. To znači da ti veruješ da on hoće da ode, ali mu ti ne daš. A šta će ti neko ko hoće da ode? Jer on nije dobrovoljac u stvari. Ti ne veruješ da je ta osoba dobrovoljac, da želi stalno da bude s tobom. I onda je pitanje, mislim, šta je tu toksično? Jer tu čovek u stvari narušava sopstveno dostojanstvo. Jer hoće da bude sa nekim koji izgleda da ne bi da bude sa njim ili ne bi da bude samo sa njim. I onda on mora da ga na to nekako natera. I to onda postaje toksično. Jer i ako ga natera, on neće biti zadovoljan. Jer nema uverenost da ta osoba stvarno je voli, da zato slobodnim izborom hoće da bude sa njom ili njim, nego je to posljedica kontrole koju neko sprovodi.
Samim tim sam degradirao i sebe. Ja imam partnera zato što ga držim. Ima tu, kako kažem, ljudi u suštini ne razumiju ljubav. Ljubav ne možeš ni kupiti, ni oteti, jer možeš da tim sredstvima dobiješ nešto drugo, ali ne ljubav. Time možda dobiješ nečiju zavisnost od tebe, nečiji strah od tebe, strah da ode i onda ga posjeduješ, ali te on ne voli. Tako da si preveo, ako hoćeš ljubav, si preveo sebe žednog preko vode, jer koristio si sredstva koji dovode do nečega drugog, jer zavisnost nije ljubav. Strah nije ljubav. Jer osjećaj krivice kojim ljudi mogu da drže jedno drugoga u vezi, također nije ljubav. I onda mogu da se pitam kao čovjek, a što se ja zadovoljavam utešnim nagradama? Jer to je utešna nagrada. Glavna nagrada je ja sam sa osobom koju volim i koja mene voli i to je naš slobodan izbor. Mi ne bi da bežimo iz toga zato što se volimo. Utešna nagrada je ja sam nekoga uspeo ili uspela da nateram, da bude sa mnom, da ga kontrolišem, da me ne prevari, da ga ucenim, da bilo čime, strahom, krivicom, raznim sredstvima manipulacije, da mora da bude sa mnom. Što znači ja sebe ne doživljavam kao osobu vrednu ljubavi i zadovoljavam se nekim oblikom posjedovanja. Ne slobodnom voljom. Time sam degradirao zapravo svoje dostojanstvo. Jer to znači ja nisam vredan ljubavi. Ja mogu da nešto otmem. Ja mogu da nekoga ucenim. Ja mogu da ga na neki način pridobijem, privolim. Mislim, sad mi pada na pamet jedna pričica, ali ajde vam ispričam. Mislim, iz realnog života mog. Davno je to bilo. Ja sam bio srednjoškolac. Moj brat od tetke, stariji 4 godine, je već bio nešto na fakultetu. I počeo da se zabavlja sa nekom devojkom. Mislim, vidio sam je onako lepa, zgodna cura, jel? A međutim, posle neka 2-3 meseca, on kaže, ja bi da je ostavim, dosadila. Što ti dosadila? Ma kaže, lepljiva je nekako, ko krpelj, jel? Ali probao sam da je ostavim, ali ona, kad sam joj ja to rekao, ajde, mislim, nismo više jedno za drugo, bolje da prekinemo, ona hoće da seče vene. Ja se uplašim, kaže, dobro, aj nema veze, jel, šta da je nosim na duši? Kaže, ajde, ti se razumeš u te lujke. Ne znam odakle mu to, ja sam još bio gimnazijalac, jel, da se razumem u lujke, valjda mi predvideo neku psihološku karijeru, šta da radim, jel, a da je ne nosim na duši, kako da je otkačim, jel. Ona njemu kaže da ona mora da bude s njim, on njoj treba i ako, pri tome ne poštajući njegovu želju, jel. Da li on želi da bude u tome, nego ga ucenjuje, evo ja ću da isečem vene ako ti odeš. I to je velika ljubav po njoj, velika ljubav u kojoj je ona ga toliko voli da ne može da živi bez njega. Ali pri tome objekt te velike ljubavi nema pravo na slobodnu volju, nema pravo na svoju želju. Šta ako on ne želi? To očigledno nju ne interesuje, važno da ona želi. Znači da je u stvari taj veliki voljeni objekt u produžetak njene želje. On nema pravo na sopstvenu želju, jer ako se ne slaže sa njenom, jel, ona će da seče vene. Klasična ucena. Mislim, ovo će vam izgledati malo čudno i smešno, jel? I kad me je pitao, ja se setim da sam čuo na nekoj žurci kako ima neki tip na Petlovom brdu koji za novac skida cure. Mislim, on ih osvoji pa ti ih tako skine s vrata. I meni je to moguće da postoji takva usluga. Ali znate, zakon ekonomski, jer uopšte kaže da ima potražnje, javi se i ponuda, jer čovek se dosetio, verovatno je to nekome uradio, pomogao, jer posle shvatio da je potražnja velika,
I nekako se setim ko mi je rekao, nađem broj telefona, on ga kontaktira i čovjek kaže da ja to radim, ali košta. Koliko? Kad je rekao cenu, Boga mi nije bilo malo, brat student, ja srednjoškolac, I onda mu je brat jedino što je mogo, kaže, jedino što imam polovni fića. Ako to uradiš, ja ti dam mog polovnog fiću i oni se tu dogovore. Ali šta se desilo? On ga je prvo instruirao, kaže, moraš ti prvo da radiš nešto, da pripremiš teren. Šta da radim? Pa kaže, moraš ti njoj da radiš sve isto što ona radi tebi. Pa kako to misliš? Zovi je svaki dan po više puta, kaže da se malo viđate, da treba češće da se viđate, da je ona žena tvog života, da ne možeš da živiš bez nje. Mislim, sve to moraš da... Ono što ona radi tebi, ti radi njoj. On je u stvari poznao jedno od pravila tih, mislim, ne samo toksičnih veza, nego i kad dobar deo veza ima pomalo nešto toksično u sebi, to pravilo kaže u vezama uvek jedan juri, drugi beži. I kad onaj što je bežao prestane da beži i počne da juri, onog prvog koji je jurio, onda će ovaj što je jurio početi da beži. Zašto je to tako? Psihoanaliza to objašnjava, da u tom procesu gde mi se separiramo od simbioza, takozvanih, od tih odnosa, slepljenosti, sa majkom pre svega, u isto vreme ljudi neki žele tu simbiozu, da budu jedno, da budu zalepljeni jedni za drugog, a žele i individuaciju. I onda jedan od trikova, nesvesnih trikova je da kad nađeš nekog ko ti beži, bezbedno je, nećeš upasti u simbiozu, možeš da ga juriš koliko hoćeš. Zato mnogi biraju partnere koji su im emocionalno nedostupni, koji beže jednostavno. Jer onda mogu da ga pod navodnicima vole koliko hoćeš, mogu da ga jure, on neće pristati da bude slepljen i onda njihova želja i ljubav može da se pusti, ljubav pod navodnicima, pusti koliko hoćeš. Ali ako stane, onda ćeš se ti uplašiti da ćete upasti u simbiozu i izgubiti tu svoju individualnost. Postaćemo mi. Ljudi u tim nekim pesmama kao mi smo jedno. Znači, pesnička sloboda, pa romantično zvuči, mi smo jedno, I to želimo, to je kao, mi smo kao jedno, Pa zamisli da smo stvarno jedno. Onda više ne postojiš ni ti ni ja, mi smo izgubili svoje individualnosti. Nismo se kao osobe našli pa imamo nešto zajedničko, nego smo mi postali mi. Neki ljudi u takvim vezama, što kaže, izražavaju se isto, koriste iste intonacije, tonalitete, šale, sve živo, počinju fizički čak da liče jedno na drugo. I opet pazi šta želiš, može ti se i ostvariti. Znači, to je ta takozvana potreba, strah, dilema. Ja želim simbiozu, ali se u isto vreme i plašim te simbioze jer mogu da izgubim individualnost, da se stopim s nekim. Ali kad mi neko beži, onda ne postoji strah da ću da se stopim, onda mogu samo da ga želim, to je samo da ga jurim, da ga kontrolišem, da pokušavam, i tako da. I sad vratimo se ovoj priči. Objasni taj tip mom bratu šta treba kao predradnje da uradi i onda će ga, kad to sve bude radio, 2-3 nedelje otprilike, taj tip napraviti kao neku žurku, brat će da pozove i u njegovu devojku, samo će da joj javi, ajde idi ti tamo, ja ću doći posle, imam neke obaveze i onda se neće pojaviti i onda ovaj nastupa, a stvarno je bio zgodan da sam, mislim, sećam ga se, kao ono Nikola Kojo u Mi nismo anđeli, kao harizmatični švaler, što bi rekao. I on stvarno počne to da radi, ali mu nešto nije išlo, pa je, sećam se, angažovao jednu našu drugaricu koja je studirala glumu, da mu malo daje časove. Kako da to izgleda uverljivo, kako da je to kaže, onda se tako uneo u ulogu, i disciplinovano je jurio 3 nedelje. Kad je došla taj dan, za žurku, stvarno se tako i desi, ona ode, on se ne pojavi, sutra dan se ona ne javlja. On je zove telefonom,
2-3 puta da provere, jel treba odneti fiću, mislim, odvesti. Ne javlja se. Pa sutradan je zove, ne javlja se, šta je sada. I nekako na kraju 3. dan je dobio stvari popodne, kad su i roditelji tu, pa se javio otac na telefon, pa je dao telefon i ona kaže, šta bi ja se uplašio, što se ne javljaš, nemate, ili ti se nešto desilo. Ona mu kaže, pa zaljubila sam se. Wow. Gde nestade ona ljubav onolika za kojim se seku vene, zbog koje se seku vene. A onda proveri za svaki slučaj. A ja sam bio prisutan, jel? I ja onako, tad nije bilo mobilni, znate, to su oni. I ja kao ti sečeš vene, mislim onog. Ali kao kako? Ali ja ne mogu da živim bez tebe, ja ću da se ubijem, kaže on. A ona njemu odgovara, pa vidi, kaže, ako si budala, ubij se. Dobro. Sjećam se tad kad sam pomislio, čoveče, daj da, nemoj da me neko voli toliko. Daj neke samo te obične ljubavi, jer ove velike, vidi šta ispade od njih. To jest, idealizuje, doživljavate kao produžetak svojih potreba. Jer ne može bez tebe da živi. Jer ko ne može da živi bez nekoga? Ne može beba bez majke, mislim. Odrasle osobe mogu da žive, mislim, bez partnera, to. I ništa, odjedanput kao ne mogu da živim bez tebe, a sutradan ubij se ako si budala. Samo je prebacila na drugi objekt, kako bi to nije poželjan. I stvarno je pitanje, šta bi od onolike ljubavi, ako je to uopšte bila ljubav, ako nije bila neka vrsta zavisnosti u celoj toj priči. Taj Dasa je očito bio dobro potkovan psihoterapijskim ili psihoanalitičkim znanjima. Ne znam odakle mu to, verovatno je naučio kroz život s ulice, jer ne verujem da iz literature, jer razumevao potreba strah dilemu, jer razumevao, poslije sam to čuo od nekoj pesmi Vlade Georgijeva, ide, kaže, sve što možeš ti mogu i ja. Pa je samo okrenuo, ok, možeš ti mene da juriš, ajde, ja ću tebe da jurim i proizvešću isto što si ti proizvela kod mene, jel? Beži od ove lepljivosti. Tako da je to upalilo, doduše koštalo je, mislim, dobro, Fića nije bio baš neki, ali je autor. I onda je rekao, ja nemam ni Fiću, čoveče, zamisli da naletim na neku takvu, ne znam, kako bi samo male, obične ljubavi priznajem u životu, te svemirske, bez kojih ne može da se živi od toga, beži od toga. Jer je toksično. Ali lepo zvuči, jer nekome toliko voli da ne može da živi bez mene, jer i život bi sebi oduzeo ako ne može da bude sa mnom. A malo zvuči i spuki, što bi rekli, kao, a šta ako ja ne želim to, jel? Ali to nam pokazuje na koji način sve ljudi pokušavaju da otmu ljubav, a ne mogu da dobiju ljubav, mogu dobiju nešto drugo, strah, krivicu i tako dalje. I opet prevedu sebe žedne preko vode i ne dobiju ono što im stvarno treba, a to što im stvarno treba je ljubav koja je slobodna. Znači, da ponovimo, sve što nije slobodno, toksično je. I u vezama između ljudi, partnerskim, jer i uopšte u vezama između ljudi. Gde god je neko nateran na nešto, a to je samim tim po njega toksična veza. Mislim, tako je mogu. Jer onda on radi nešto što ne želi, time sprečava zapravo svoj razvoj, da možda bude sa nekim, sa kim želi, nešto što je slobodno izabrao i tako dalje. A ta priča je dosta stara. Kažu starija i od čoveka. Sjećam se da sam davno nekad pročitao jedan stari, neki mormonski mit, koji kaže ovako. Sazva jednog dana Gospod Bog zbor radnih ljudi gore među anđelima, sa pitanjem, kao jedno pitanje na dnevnom redu, kako da vaspitavamo ovo nepokorno pleme ljudsko. I tad se jave dva diskutanta. Jedan je bio Lucifer, ili u prevodu nosilac svetlosti, prvi Božji oficir. Dakle, Lucifer nije bio oduvek đavo, kako ga danas zove, nego imao visoku funkciju gore u
anđelskoj hijerarhiji. I drugi je bio Hristos, sin Božji. I dobije reč Lucifer i kaže, znate šta, ja bi svakom čoveku stavio po jednog anđela čuvara na rame. Ne znam da levo ili desno, možda nije ni bitno. I onda mu ovaj ne bi dao da greši. I onda ne bi ljudi pravili gluposti. A Hristos kaže, šta su onda ljudi? Ove lutke, one marionete, jel? Čovjek nije pravljen za to da bude marioneta, nego da bude po liku i podobiju Božjem, jel? I da iz ljubavi svoje služi onome u kojeg veruje. A šta bi onda ti, jel, sa ljudima? Kaže, ja bi sišao dole, pa bi svojim primjerom pokazao kako se može u jednom smrtnom telu, jel, živeti dostojanstveno u skladu sa Božjim principima. Jel? A Lucifer kaže, dobro, ali možda bi te neki sledili, a možda neki i ne bi. Šta ćemo onda? Pa kaže, ljudi će izabrati. Mi dajemo mogućnost da izaberu da li će ili neće da slede. Jel? Ko izabrao, ja sam put do Carstva Božje, ko ne izabrao, neće doći do toga, ali je to ipak čovekov izbor. Jel? Onda je nekako prihvaćena ta Hristova ideja, onda se Lucifer pogordio ili je mislio da je to neki nepotizam, jel? I postao anti-Hrist. I dan danas imamo dve ideje. Jedna je, treba ljude kontrolisati, da će to biti anđeli, da će to biti čipovi, da će biti neki drugi mediji, neka druga sredstva koja će uticati, ili u partnerstvu, ja ću da te pratim, ja ću da ti stavim lokaciju na telefon, ja ću da te, proveravam, znam koliko ti treba od kuće do posla ili obrnuto, ali držat ću te na povodcu, bilo partnera, bilo dete, bilo nekoga, ili drugi, ja ću ti pokazati kako se ja držim nekih vrednosti, kako te poštujem kao osobu, pa bi trebalo da od mene naučiš, to jest da me slediš, da je to princip odnosa među ljudima. I kakve to veze ima sa ljubavnim partnerima, sa toksičnim vezama, sa društvenim vezama, sa odnosom društva prema čoveku, sa svaki vaspitač ima istu dilemu. Da li da te kontrolišem, manipulišem, da budem tvoj kobajagi anđeo čuvar, to jest da izaberem Luciferovu strategiju, ili da ti omogućim slobodnu volju u kojoj ti biraš da hoćeš to što hoćemo zajedno. Ako nećeš, ne moraš. Ali ako hoćeš, ja onda dobijam u stvari to iz tvoje slobode, iz ljubavi. I ako se vratimo na ovu priču od malo pre, toksične veze su zapravo veze u kojoj se ne dopušta sloboda drugoj osobi, nego se pokušava kontrolisati raznim sredstvima. Vi možete kontrolisati moćima, možete kontrolisati slabošću, ja ću da umrem bez tebe, kontrola slabošću, prebit ću te, ili si moja, ili si ničija, to je kontrola moći, ne smeš, ali je sve to oduzimanje slobode i u suštini je toksični element svake toksične veze, neka vrsta manipulacije koja je cilj oduzimanje slobode, a ne umjesto slobodnog izbora da ljudi budu zajedno, da pripadaju da nečemu ili nekome. Bez obzira da li je to partner, porodica, nacija, pa čak i ljudska vrsta. A mislim da je to danas, a tu već ulazim u drugu temu, ali ima veze sa ovom prvom, da postoje nekakve tendencije u svetu, među svetskim moćnicima, da se čovek zapravo udalji od svih kolektivnih identiteta, od pripadnosti porodici, naciji, veri, pa čak i polu sopstvenom, pa čak i religiji nekoj, da svi budu individue samo koje ne pripadaju nikome. Ta neka sebična kultura koja, ali kako onda stvarati veze, a da ne budu toksične, jer veze se moraju zasnivati na uzajamnosti, a uzajamnost znači dopuštanje slobode drugome i
slobodnog izbora da bude sa nama, radi sa nama, gradi sa nama, zato što i on prihvata ono što mi želimo, jer je u isto vreme to i njegova želja i odluka. Sad, često se klijenti i uopšte ljudi obraćaju sa pitanjem, dobro, shvatam da sam u toksičnoj vezi. To jest da meni neko oduzima slobodu i da se u toj vezi ne razvijam i da u toj vezi nazadujem. Da neko hoće da vlada mnome na različite načine. Prvo bi trebalo shvatim zašto sam uopšte upao u takvu vezu. Zašto sam ja partner u toksičnoj vezi? Da li zbog toga što sam naučio da budem u toksičnoj vezi, jer mi je takav bio, ne znam, otac, majka, ili su njihovi odnosi bili takvi, jer pa time održavam zapravo nesvesno vezu sa takvim tipom osobama, u psihoterapiji se to zove transfer, jer ne želim da se odreknem, da se odvojim zapravo od svog primarnog objekta ljubavi, a takav je model, a ne znam drugačiji model. A ako se odvojim, onda a šta drugo da radim? Ja ne znam kako izgleda slobodna veza. Mislim, ne slobodno u smislu može svako da ima drugog partnera, nego slobodna po opredeljenju, bez toga da jedni druge kontrolišemo ili teramo na nešto. Pa kako da se odreknemo onoga što znam, a ovo novo ne znam. Nisam probao kako se to radi i tako dalje. Dakle, to su sve šta ako naiđem opet na nekog drugog? Ja mislim, to često čujem, od žena pogotovo. Za mene se kaže lepe kreteni. Ili ja ću se odvojim od jednog kretena, zalepit će mi se drugi. Neću odmah da shvatim da je to tako. Ili ispada da me takvi baš privlače. Ali šta dobija čovek? I to je pitanje koje treba da razume pre nego što uspe da se dobije. Zašto sam ja ipak u tome? Mora da nešto dobijam. To nešto ne mora uopšte biti zdravo, to nešto uopšte ne mora biti razvojno. Jer to se u psihoanalizi, Freud je to nazvao sekundarna dobit. Samo da pojasnim taj pojam, jer primarno dobit je od mehanizama odbrane, Freud nazvao razne vrste manipulacija naše psihije, odbrambenih mehanizama, takvih iskrivljavanja stvarnosti, da se nama smanji anksioznost, da nam bude manje napeto. I često ljudi imaju razne simptome da bi im se smanjila anksioznost. A sekundarna dobit, to je nazivao da čovjek može da ima čak i dobit od sopstvene štete. Dakle, ne znam, da bi izbegao osjećanje odgovornosti, očekivanja koje imam pred sobom. Evo, pa dobijem panični napad, to se dešava često studentima, koji nemaju radne navike. Evo, onda imam sad bolest, pa mene uhvatila panika. I šta sad? Kakvu korist ja mogu da imam od svoje panike? Ali niko neće da me sad pritiska što ne učim, jer vidiš da mi je loše. Imam alibi. Ne kažem to ljudi rade svesno, to rade nesvesno, ali ja dobijam neku sekundarnu dobit od sopstvene štete, pa mi je onda teško da se odreknem tog simptoma, jer imam korist, pa će da više obrate pažnje na mene, pa će možda malo da me paze, pa će, mislim, i tako dalje, razne sekundarne dobiti. Kako ja mogu da imam sekundarnu dobit od toksičnog odnosa? Pa možda alibi za nedostatak sopstvenog razvoja, bar imam koga da krivim, recimo. Da me nije bilo tebe, ja bi, a možda i ne bi. Ali sad imam, možda ja sam sebe negde sputavam svoju slobodu nedostatkom hrabrosti, nedostatkom volje, lenjošću i tako. I onda, kad imam neko ko me je zarobio, nisam ja kriv, on je kriv. I onda zavisim od njega. Ali kad ne bi imao taj alibi, onda bi trebao da zavisim od sebe. Pa bi morao sebi da kažem, vidim, nekako si nedovoljno istrajan. Zašto zavisiš od muža koji te ocenjuje, na primjer, pa kao uzeću ti decu, uzeću ti platu, a ti nemaš. Pa što nisi nauči kako ćeš sama da se izdržavaš, recimo. Ali on mi nudi luksuza, ja ne bi mogla da imam baš toliko. Pa dobro, navikni se na manje, misliš, što moraš da imaš baš toliko udobnost. Ili radi više, smisli način da više zaradiš. Ovako ti prodaješ svoju slobodu za neku ušuškanu ili luksus koji ti nudi tip, koji te posle
u isto vreme kontroliše, ne da ti da mrdneš, da mu ne pobegne trofej, na primjer, i tako neke stvari. Da bi nešto napustili, prvo je potrebno da prepoznamo da li mi imamo neku nesvesnu dobit, korist neku, baš iz takve veze. Jer izlazeći iz te veze izgubit ćemo i tu korist. Kad pristanemo i kad smo svesni šta bi izgubili, onda možemo mnogo lakše i da smislimo načine i da se ohrabrimo ili da barem pripremamo teren. Jer kako ja da izađem iz toksične veze, na primjer sa mužem, kad su sve pare kod njega, stan na njemu, misli i tako dalje. Okej, ali onda moram da pripremim teren kako ću to da izvedem, a i da prihvatim rizike, a i da prihvatim neke gubitke, jer nešto ću sigurno izgubiti. Zašto se nešto zove odluka? Zato što da bi nešto dobio, ja sam odlučio da nešto izgubim. Tako, inače ne bi bilo odluka. I onda treba da dobro odmerim šta ću da dobijem nečim, napuštanjem toksične veze, šta ću da izgubim, jer da nemam šta da izgubim, ne bi bio tu. Pa pristanem da gubitak da zarad onog dobitka. Dobitak mi je sloboda i mogućnost da se bolje razvijam. Gubitak mi je, ne znam, neka udobnost, ne znam, nešto bi me to koštalo. Jer kako da donesem odluku ako hoću dobitak, a neću gubitak? A to ne može. U redu, spremim se na gubitak i pogotovo ovih nesvesnih sekundarnih dobici koje ljudi dobijaju iz toksičnih veza, jer zbog koji su zapravo i pristali na te toksične veze. Najbolje je da se to radi uz nečiju pomoć, nekog stručnjaka, terapeuta, psihoterapeuta, savjetnika, jer kako da kažem, čoveku je sve druge mi vidimo, a za samog sebe nam je potrebno ogledalo. Tako. Ne možemo direktno da se vidimo, pa nam onda to ogledalo može biti neko ko je dobar da bude ogledalo, a da se ne projektuje sebe u nas, a za to je potrebno da bude obučen i tako dalje. A tu pod time ne računam one savetodavce i spasioce koji znaju šta treba da radite, pa ti kažu raditi to i to. Ne možeš bez ogledala. Ti moraš da shvatiš sebe, zašto si tu, šta ćeš izgubiti ako odeš, čega se plašiš, jel? Ti moraš da preduzmeš rizike, a ne onaj koji ti daje savete šta ćeš da uradiš. Jer ne može on da preuzme odgovornost za sopstveni život, niti on može znati šta je stvarno dobro za tebe. Jel? Sad u tom smislu je to proces i ko hoće da izađe iz te toksične veze, ako je tako doživljava, jel? On mora da bude spreman i na taj proces samo otkrivanja, rada sa nekim i tako dalje. A druge strane, pitanje je da li je ta veza stvarno toksična. Jer ljudi se danas frljaju terminima lako, jer ti meni ne zadovoljavaš neku potrebu. Možda sam ja toksičan, pa sam sklon da sve prebacujem na drugoga, pa sam nezadovoljan što ti nešto ne uradiš umjesto mene, što ti ne ispuniš moj život umjesto da ga ja ispunim, što ti, i onda olako se danas dele epiteti pa i vezama toksično. Jel? Treba to preispitati. Jel? Mislim, kako znate da u toj toksičnoj vezi niste i vi toksični?